i da stoji, ima koliko treba da stoji. Da. Izađi na sunce, da vidiš kako. Leđa, leđa! Zadnji malo ruka bila. Ja psujete sudiju majku, sam vas bilo bi. Zašto to lice? Jebaš ti mami. Neki mora jedan! Daj, Filipe, šta uradi, jebote, bo. Dobro, mi se vrati. Bravo!
Evo, evo, sad će, sad će. Vrati je, Save, vrati je. Dođi, dođi. Ajmo, dođi, kopamo, kopamo. Ej, ej, komad! Ajmo se bliže, bliže! To, bavio, zato je opadio. Čekaj, golman, konjen, evo gol sam. Pa u lobu za gol. Ne, ne, što? Pa u lobu, lobu. Dva igrača s druge strane. Idi! Sad se pederišeš. Bravo,
igra, Max, Max igra! Ne, ne, ne. Maxa pre. Mogu još da vod. Idi! Ma, bio sam. Samo Dimu! Pa Lucije, moj. Mislim, sigurno. Sad će! Ostani! Ajde, bre! Ne biće graća ovo posta. Sad će pilja, bre. Promesu. Beži Milane, beži Miki! Idi Milane! Tako je! Vidi koliko se da neko u vodu jednom što se vidiš ovako! Šta se dereš da beže? Šta ti vidiš što ćete 10 metara majmucinu jednom? Ići malo bre! Penal! Ima tu kolegu druga i neće. Zove se uđi. A ne, treba da ga izudarate i da to... Neko će igrati i ovako da treba. Čekaj meče dok on pročita pravilnik, e, vidjet će sutra. Da komentarišeš jebem ti mamu kiku. Alo, majmune! Isto je jedna krenova, ne moj da te karamo sad ovdje na sve terena. Ajde bre, pustite sudiju bre da čovjek sudi, šta ste ga napali? Nemojte ga ometati, je napad promašen, još ste zaboravili šta je došlo. Federi! Idi deki! Nije ovse. Neće dati gol. Pa gol, kako neće. Tako je. Tako je. Bravo za pas! Što nisi mako ovse i sudija? A nije on za tamo. On je za ovdje. Snimati. Snima njega malo, kako je.
Tačno 16 minuta. Da. Rešio si za minut. Ubi čoveka je. Doće da oni ovdje da igraju, da imaju ovaj teren. Svi da im nije da ovdje. Možda je ovdje tamo gdje igra bus i onda na Bežanici. Mistitlo se je ovdje, katastrofa. Mi 13. maj. Prilazi se te! Da, 13. maj. Ima prošle godine. Njeno, koma. Samo je malo kraće. To bi bio Sabo, ti plavi imaju jako tešu protiv. Kada se izmeri na vojaki, plava je teža. Ajde vam! Podigni ofsajd majmune jedan. Ajde idi u pičku materinu. Ti tvoje suđe. A čekaš pravilo da golman izbaci aut i da daš aut. Pičko je jedan. Ne bi ti niko dao golman, samo da idemo. Kako ti plaju pitanje, da? Ajde. Kako je, bude to prvo. Imaš ga, Maček, ajde. Bravo!
A ne da je bukne samo i nemojte biti. Ovako lepo za lobu i tijeku dira. I to je ono, to je ono što umre. Da ti daš nekim koji ne umre, on to zvekne samo. Na sati on piše kao gore. Hajde, stavi, stavi, ali ti preko. Okay,
Bravo! Za karton za ovo treba da daš, majstor. Ne može da izdržati celo to. A šta nego da može s njim da kupi? Ali neki naš vršnjak ušao. Neki naš vršnjak ušao. Pa evo ovaj, 13-ica. Pored pilja. Na lepkadi? Da. Na samoj lepkadi. Ja kad smo išli ono do Vasilikija i tamo na ono... Po dobro, po tako. Šta u Savrosa? Od Savrosa do Soluna i u Atopak. 80 km. Samo ono je sito nije, to je blizu sve, ono je plaža do 10 km. Prošle godine nismo prešli ni u mjesto, sve smo ovdje, ali po 2 km, po 5, po 10. Pet puta stojim sam! Rešio! Ovako nije se ranio. Ima nekakav, znači skrov, korak. Istočno je obali, ali je na jugu. Igraj, igraj! Znači, prevo. Jedva se čeka.
aj Filipe, sada je gol. Pa vreme je. Da jevem ti maj. Uf. Ej, je. Tako je, uđi više. A nije onaj mali ga izgleda, da mu je startalo tamo ovog 13-icu, nije ga povredio, ne bi ležao bez desu. Iz ovoga je? Nije, nije, zakačio ga izglađa. A da, jeste, jeste. Yeah.
Ajde, kreću, kreću. Ajde, ajde, ajde. Ajde. Dobro. Slučajno, ne, više to žodim. Četvorica, brate, mora i pet. Sad će dobiti gol. 20. 41. Ma nema šanse. 96. Ma nema šanse, ovaj će da prebaci gol jedno 6 metara. Čega, šupira u njegov ugao. Nisam ti rekao da će prebaciti gol. Ne razumem. Ne razumem šta je to. Kraj, šta ti ne? Gledaj, gledaj, gledaj! Alo, vrši, vrši! Ne mogu ga podružiti, ako je... Alo. Evo, sam još malo krećemo, idem da to bude za posto. Ja sam žena, sad mi ajde, račko! Ja, da, ajde, ajde, stavi! Ja, da, nisak udara. Jezi, zolo! Mare! Počak! Mare! Idu! Evo, samo da postup u vremenu, kako šta da radi? Kako još, još, još! Ajde. Šta je vrsto je malo? Ništa, peto! Sači! Kažite mu leđa!